Živim kao sav normalan svet. Luksuz. Kako to? Luk jedem, suze mi same idu. Dobro. Žužu, moja devojka, radi u poslastičarnici. 7:30 zaključao radnju, skinuo gola na pult i kaže: ajde mi, uzmi ono šta ti je najslađe. I ja uzmim... Šta si uzeo? Bakljavu. Da ubijemo malo vrijeme. Da vidim šta mi rade po gradu. Alo? Dobro večer. Je li to hitna pomoć? Slušaj, hitno mi treba 1.000 maraka. A zajebavam se ja da nije mi ništa. Ko si ti? Burekzija, bre, tu preko puta sam otvorio radnju da vam budem na oko. A ovako u slobodno vreme se bavim atletikom. Atletiko? Znači trčiš? Trčim za ženama. Pa što trčiš? Pa neće da mi stane ni jedna. Ja nju onako golu u neznanju. I? Kažem joj, Ružo, uopšte nisi u fazonu. Daj bre, budi malo ko ona Rozalinda, promenio imidž, obrijaj se dole. I? Znaš šta mi kaže? Šta? Di bre, stojko dole da se brijam, posmejaće mi se celo selo. Ja se samo tako češljam, razumiješ ti mene? A vidi, šta ćeš ti ovdje, Srećo? Mene su poslali kod vas na obuku, ja sam baš nova pripravnica. Kod mene na obuku, a i kod koga bi drugog ćuš mene budale. A vidi, mala da te pitam, jesi ti bila na ovaj kurs? Jesi, jeli? A jesu li te pregledali tamo? Pregledala me cela policijska akademija. Odem na robiji, znaš, i posle godinu dana ja odem da ga obiđem. I pita on mene, bogati Stojko, šta mi radi žena? Aj, kaži bre, Stojko, bre, šta mi radi žena? A znaš kako je Miško, selo ko selo. Pola sela igra karte, pola se kurva. A tvoja žena ne igra karte. Ček, stani ja da ukapiram.